Da li ćete izabrati fudbal, košarku, odbojku, džudo ili stoni tenis, zavisi će od vaših ličnih afiniteta. Pazovački mališani mogli su uživo da vide sve ove sportove na prvom sajmu ovog tipa. Imam 8 godina i volim košarku, zato želeo bih da pazim. Ova, treniram 4 godine zato što volim ovaj sport. Koji sport je u pitanju? Odbojka. U pitanju je judo klub Kuma iz Stare Pazove i bavim se 3 godine. Ministarstvo omladine i sporta zajedno sa Sportskim savezom Srbije predstavilo je akciju pod nazivom Šta treniraš, kako bi među najmlađima popularisali sve vrste sportova. Da što više njih bude uključeno u sport, jer svi znamo da je sport nešto najlepše u svetu i onaj ko se bavi sportom bit će zdraviji, bit će bolji učenik. Opština biznisa i sporta već dugi niz godina obezbeđuje besplatan prevoz za sportiste, korišćenje hala i terena. Kada je u pitanju razvoj sporta, uvek ima dalje i trudit ćemo se da iz sportskih objekata, znači da ta sportska infrastruktura prati ovaj zaista veliku masovnost koja postoji u našoj opštini za bavljenje sportom. Savez sportova je tokom ove manifestacije podelio 40 paketa lopti koji će biti date svim osnovnim školama. Sport jeste prioritet i tako će biti i dalje. A cilj je motivisati mlade i obezbediti im najbolje uslove za bavljenje sportom. U Pazovi na tome intenzivno rade.